Ja bom bil. Pomalo, saj pomalo. Ajde ti vrt. Dobro, a vi pomalo, dečki, ne naglo, pomalo. Čekaj samo, ne brzo, ne brzo. Zato nam ne moraš iti s mobitelem, imaš onu tipkicu da približi. Brat se kao u kadar stavi kako guzi bači. Braco! A u kaj šileti će putaj mi. Čuj, ovi će putem su kodezna. Kaj ove vode? Mobiteli koji će... Nema ne.